prelepo je. Ja mislim da kamera čak neće ni uhvatiti koliko je ovo prelepo i ogromno. Jednu situaciju gde se ja u životu nisam tako uplašila na putovanju. I evo nas, ušli smo, jako sam srećna. I evo ga stavljaju. Planini ništa. Hello ljudi i dobrodošli u moj novi vlog i dobro jutro iz Valencije. Danas je zapravo drugi dan kako smo ovde. Juče smo stigli u 10 ujutru, tako nešto je 15 do 9 pa smo uzeli metro dok nismo došli do centra, a u apartman smo mogli tek u 3 sata da uđemo, tako da smo sa svim stvarima šetali po Valenciji, pa mi baš i nije bilo do snimanja pošto smo bili mrtvi umorni, da smo čekali samo da se otarasimo svih stvari. Tako da danas ću vas onda povesti sa sobom i danas ćemo da zvanično započnemo vlog. Doduše, svašta nešto se izdešavalo u ova protekla, da kažemo, 2 dana mog putovanja. Krenuli smo u subotu, pošto smo letali iz Budimpešte. Prva stvar jeste da smo čekali na granici 300 miliona godina. Krenuli smo u 9 ujutru, u 10 smo već bili na granici. To čak ne na Horgošu, nego na Kelebiji. I tamo smo čekali 4,5 sati. Da me pitate šta smo čekali, stvarno nemam pojma. I onda smo došli u Budimpeštu i tamo smo bili eto, od 6 pa do ujutru, pošto smo let imali u 5:50 u nedelju. I ništa, onda smo stigli ovde u Valenciju i onda smo imali, dosta vremena da potrošimo. Smo tako šetali, razgledali i sve smo uspeli da vidimo za jedan dan što smo hteli. Doduše, juče nije ništa radilo, ali je bio 1. maj, pa onda njima je praznik, tako da radili su samo kafići i restorani. I to smo čak mislili da neće ni to raditi, pošto kad smo došli u 10 tipa radila je jedna pekara i 2 kafića i nije uopšte bilo ljudi na ulici. I onda negde oko 1 samo su ljudi krenuli da izlaze, da kafići su bili prepuni. I da, sinoć smo imali jednu situaciju gde se ja u životu nisam tako uplašila na putovanju. Pa jedno 10:15, ne znam, pola 11 uveče, ja sam ostala budna, sređujući slike i stavljajući ih na laptop. Ja čujem neko kuca na vrata i to ne ono da kuca kao tok, nego bukvalno lupa na naša vrata. I ja kao slušam, rekao možda je na TV-u, jer sam ostavila i TV upaljen. I ja rekao možda nešto sam se istripovala, možda se čuje, pošto izolacija je užasna. Kad ponovo neko kuca i to baš onako kuca. I ja sad već tu mi već kreće da mi nije dobro. I nakon 3. onako baš lupanja ja budim Dušana i kao Dušane neko kuca i on kao ko bi mogao da kuca nama u pola 11 uveče i mi pogasimo svetla sve. Narednih pa jedno, možda ajde neću da preterujem, ali 2-3 minuta je to kucanje nastavilo i to onako histerično kucanje, ne samo na naša vrata nego i na vrata pored nas. I pošto smo mi u Airbnb, onda smo toj ženi kucali poruku da vidimo da nije možda ona. I kao nije ona, pogledat će na kamerama ko je. Tako da ja nisam mogla da se smirim narednih 5 minuta, ja rekao da li moguće, sad smo tek stigli. Da bi ona nama javila da je zapravo spremačica koja je danas bila tu da čisti, izgubila je telefon i došla je da traže da nije ovde, ali kao u fazonu napisala nam da nije način da nam u pola 11 uveče neko tako kuca na vrata, tako da je bilo sve okej, ali ja baš da ga još pola sata nisam mogla zaspati, baš sam se onako bila potresla, uplašila kako god. Tako da, eto, svašta nešto se dešavalo u 2 dana kako smo došli. Nadam se da neće biti toliko eventful do kraja. Pa, eto, završit ću ovo brbljanje da možemo da krenemo da obilazimo grad. Dušan me tera da gledam u mapu, odnosno da naučim da gledam na mapu, pošto se uvek izgubim kad krenem da okrećem telefon. Ali uspešno sam nas dovela do pijace. Ko šta Ivana posećuje pijace, ide da jede.
tako da uspešno sam nas dovela do lokacije i evo sad ću vam pokazati kako izgleda pijaca. I evo je ta pijaca, odnosno taj market, kako oni to već zovu. Dušan ide bez mene, ali jako je lepo. Sad ćemo da vidimo šta sve imaju unutra i da li je slično kao ona u Madridu. I eto, to bi bila pijaca. Nisam htjela previše da vas smaram pošto sam snimala u Madridu, tako da isti je skroz vibe. Nismo ništa kupili, nema onako da se uzimaju kao tapas i to da se odmah proba. Sada idemo, gdje idemo sada? Nemam pojma, dalje nemamo plan, ovo je bio plan da vidimo pijacu i ovaj trg. Tako da sad kad smislimo gdje ćemo dalje, onda ću vam se javiti. I evo na kraju smo se dogovorili da posjetimo ovu baziliku. Da ćemo ići sa prednje strane, trebalo bi da izgleda kao Koloseum, ali ova vrata su baš prelepa. Baš prelepa. Svaki put kad kažem da je nešto prelepo, ono take a shot otprilike, ali mi je i ova zgrada preko puta jako lepa. Ne znam šta je ovo, ali isto vrlo zanimljivo. I evo, ovo je to sa druge strane što sam rekla. Ovo je ogroman kompleks. Sa one tamo u prednje strane ne može se proći, tamo su sad neki radovi, tako da ćemo ići sad ovamo da vidimo ako možemo nekako bliže da priđemo u prednjem delu. Ali može da se uđe unutra, samo što je ogroman red, pa baš nam se i ne čeka ispred. I ovdje ima neka isto mala crkvica, sad ćemo ući unutra da je vidimo. I tebi je, a? Jeste. Snimaš? Trenutno sam krenula da snimam. Izbaci to i snimka. Vreme je danas, kao žena u PMS-u ne može da se odluči da li će biti sunčano ili oblačno, bukvalno stalno skidam i stavljam naočare. No nisam to želela da vam kažem, nego sad smo na ovom nekom slatkom mostiću i sad ćemo se ići u park. Tu smo bili juče, park je ogroman. Tu je ranije prolazila reka, zato imaju, ne znam koliko je, možda 5-6 mostova preko parka. Ali tu je ranije išla reka i onda su sad od toga, mislim ne sad, ali pre dosta godina od toga napravili park. Tako da park, ne znam, moram pogledati, ako uspijem da nađem informaciju, ostavit ću negde koliko je dugačak. I imaju tačno u parku stazu za trčanje, stazu za voženje bajsa i stazu gde se šeta. I stvarno ogroman je park, ima i fudbalskih terena, ima i kafića. Tako da sad ćemo se spustiti dole i uputili smo se, što ja zovem Sidney, u Valenciji. To je neki deo gde su sve moderne zgrade i tu se nalaze muzej nauke i neki bioskop, a malo dalje od toga je okeanarijum u koji ćemo verovatno ići sutra. Ono što viče nećemo. Ne znam, jedan dan ćemo otići, da uglavnom tu imaju neke ribice, pa ćemo to otići, vidimo, to ja jako volim da gledam, iako ih se bojim, ali volim da ih gledam iza stakla. Pa kad dođemo tamo, onda ću vam pokazati, sad ćemo malo snimiti također park da vidite koliko je lep. I evo ga, ovo je parkić, ovo je tamo neki sledeći most. Onaj drugi deo tamo nazad je po meni mnogo lepši, ali ja sam da vam pokažem kako to izgleda, stvarno jako ogroman park. Ovaj deo parka je jako lep. Ima tamo neka vodica
I sad to što smo prošli, što možete da vidite, sad smo prošli kroz jedno pa 2-3 takva. To nešto novije sagrađeno, ali imam osjećaj kao da šetam tipa u nekom zamku, pa onda što tamo imaju kao te njihove bašte, stvarno jako lepo. I evo nas, stigli smo, prelepo je, ja mislim da kamera čak neće ni uhvatiti koliko je ovo prelepo i ogromno. Ovo ne znam šta je, ali ona tamo građevina, to im je opera, tako da idemo sad tamo da vidimo sve to kako izgleda. Evo što smo da vidimo šta ima u muzeju nauke. Ovi telefoni koje smo koristili kad smo bili mali. Nije iPod MP3. Guarda il primo telefono della mamma com'era. I je PlayStation. Avevamo quelli lì quando eravamo giovani noi. Avevamo i CD, avevamo le cassette, vedi come sono le cassette per vedere le cose. Evo Dušan je provalio kako radi. Da ja probam. A ja nisam dovoljno jaka. Evo ga. Jako je dobro. Šta će mi se desiti? Šta? Aj ponovo. Kako cool. Kaže da je pipnemo ako možemo. On je skroz dole. Jaj. Ovo je efekat sa staklom. Jako dobro. Ne znam šta je ovo, ali kaže da možeš da ga pipneš. Ja stvarno nemam veliku želju da pipam ovo što god to bilo. Uspela sam Dušana da nagovorim danas da idemo da gledamo ribice, tako da evo stigli smo sada ispred, idemo da kupimo karte, pa idemo da gledamo ribice. Evo nas. Jako mi je slatko ovo što se izgleda kao da voda titra. Preslatko, ima nekoliko ovih kućica i svaka predstavlja drugačiji ekosistem. I evo nas, ušli smo, jako sam srećna. Dobili smo cijelu kartu, tako da ćemo sad sići dole i krećemo u obilazak. Baš sam izbuđena.
što se tako ne zove, ja sam ga prekrstila. Sad je trebalo 20 minuta da pešačemo da nađemo metro, a noge nas bole kao maraton da smo pretrčali, tako da sad idemo nešto da jedemo blizu našeg apartmana i onda ne znamo šta ćemo, verovatno da se malo pomiramo, pa onda uveče negdje da vidimo i grad po noću, grad noću. Tako da, poželite nam sreću da živi, stignemo do metroa jer bukvalno ne osjetim više svoje noge. I evo napokon smo seli posle 6 dana jahanja i sad čekamo hranu i naručili smo Tinto de Verano, ko se seća, ko je gledao Madrid vlog zna. Ovo sam sad Dušana naterala da proba i kaže da je mnogo bolje od sangrije, kaže da mu nije ništa posebno da je kupovano vino, lažem, da im sada uživam u Tinto de Verano i čekam da stigne pizza, malo dođem sebi i onda da nastavimo uveče šetnicom da sam krenula kasnije. I evo stigla je pizza, veliko miriše, sad ćemo da je jedimo. Mali update za pizzu, možete da vidite da sam već pojela više od pola. Jako je dobra, samo je sa mozzarellom i sa povrćem. I ako mi se sviđa Dušan me džadžuje trenutno što vam kažem da je jako dobra pizza, ali mislim da od sad pa nadalje neću jesti uopšte više pizza sa mesom, nego samo ove sa povrćem. Dobro jutro ljudi iz Valencije, treći dan. Danas je vreme blagorečeno užasno. Još od sinoć pljušti kiša, tako da smo odlučili danas da idemo u shopping jer nema šanse išta da se obilazi, stvarno jako pada kiša. Sad je još malo i stala, ali od jutros pljušti, tako da ćemo danas ići po radnjama i ja idem da tražim šta ću to obući za apsolventsko veče. I eto, to je neki plan za danas. Ako se vreme prolepša, onda ćemo možda otići i do mora, a ako ne, onda će danas biti da sedimo, da jedemo, da pijemo kafice i da šopingujemo. Tako da sad ću vas povesti sa sobom, pa vidimo se u nekoj radnici. Prvi pokušaj probavanja haljina, bolje da ni ne pričam. Ostavit ću tu neke slike sa strane, slikala sam ih neki dan u izlogu i mislila sam da su jako lepe haljine, ali kada sam probala, užas živi. Roza haljina, prevelika i presvečana, to je sve što ne želim za apsolventsko, pošto hoću da to mogu da nosim i kasnije. Probala sam još jednu zelenu haljinu koju nisam imala pojma kako da obučem. Tako da sad sam trenutno baš onako nervozna jer nemam pojma šta ću i gdje ću da tražim, ali dobro. Ovo je trenutni line-up haljina, tako da sad ćemo da probamo sve. Vrlo šareno, ali mislim da ima dobrih potencijalnih haljina. Prekini da kradeš. Kupila sebi šta ću obući za apsolventsko veče, sad smo bili na Churrosima i opet je počelo da grmi i da seva, tako da od nas danas dosta. Odjavljujem se pa se čujemo sutra. I dobila sam ogroman cappuccino i pogledajte vi ovu tortu, meni je žao da jedem. Evo je Dušanova neki brownie, ovo je jestivo, mislim to nije jestivo. Tako da sad ćemo da uživamo, ovo je neki kao cheesecake.
cheesecake, ne znam ja šta je, tako bar izgleda, ali kapućino je ogroman, stvarno. Sad ćemo da probamo. Kloni minišku. Ne ometaj, da probam kako je. To je jako dobro. Podsjeća me na nešto, na Jafu me podsjeća. Šta ne bih reći? Stavon, aj probaj. Na Jafu me podsjeća. Ajde, dobro, isjesit ću ovo. Gleda je dobro. Baš sviđa. Baš mi je voćno, onako, baš kako ja volim. Nije to cheesecake, ko što sam rekla da je, ali je, ispalo mi stanjira. Ali je mnogo bolje cheesecake-a. Odom da uživam u mom kolaču, pa se čujemo kasnije. I evo, Dušan me je nagovorio da dođemo na stadion i sedimo u VIP lounge-u. Tako da sad čekamo Turu da nam ispriča sve o stadionu. Jako sam uzbuđena, baš onako, odsekla sam sebi pola glave, ali baš sam uzbuđena i baš jedno čekam da čujem sve što mi imaju da mi kažu. I dobro jutro, ovo nam je posljednji dan, ostavili smo stvari u nekom ormariću i sada idemo da vidimo neki muzej keramike i onda na aerodrom pa kući. I danas je predivan dan za šetnju i toplo je, baš mi žao što sad idemo kući, ali šta je tu je. Bilo nam je jako lepo, tako da neću da dalje dužim, idemo sad u taj muzej pa ću vam snimati tamo kada dođemo. I evo, nastigli smo ispred, ovo je taj muzej, građevina je prelepa, ova vrata ovde. Sad ćemo ući unutra, a evo još malo da se divite ovom ulazu. Nisam vam se javila još od kad smo izašli iz muzeja. Malo smo prošetali i ja bila da se fore da kupim maramice, da što me gleda. Ne znam da ćete me čuti.
uglavnom da kupim maramice da bi skinula šminku na aerodromu i donesu mi ogromnu kesu u Sephori. I sad smo seli da popijemo kaficu, tu bukvalno kod našeg apartmana. I naručili picu da odmah i jedemo i onda koferčiće i nazad. Tako mislim da je ovo poslednje moje javljanje iz Valencije, pa se gledamo u Novom Sadu i eto da bi bilo ovo moje putovanje, pa budite mi pozdravi.